Aj sad, kak ću sjest na stolcu, pogledajte ovo. Alo, ba, ne mogu naći igricu. Pizza, gaming, nešto. Gledaj sad ovo. Dobro, koliko mršav treba da budeš da ovo radiš, brat? Ja mislim da Nugato ima jednu trećinu moje kilaže. Ja kad bi to pokušao, ova stolica bi se raščerečila. Ja mislim da sam u butini samo, deblji od Nugata. Sigurno. Kako ti uspeš to, brati? Oni malo iza nešto se popne. Libre. Ne, ja gledam sad iz svih uglova, nema šanse da bi ja to uspio.